Čero, ako znaš dobro da kuvaš, nisi ti dobra kuvarica za njega, već za sebe. I evo zašto. Znaš ti, Čero, ova tvoja drugarica koja se u kuhinji vuče, ona je, Čero, i na ulici i na poslu ista takva. I to, Čero, nemoj da budeš. Zatim, prava dama, Čero, je sposobna žena i u kuhinji i van nje. Kad pogledamo malo bolje, sposobne žene su dobre i za brak, i za biznis, i za familiju, i za sve. Dok mrcinama ne možemo podariti ni dve koze. Volite tata mnogo.